Nedelju za nama na robno-berzanskom tržištu obeležio je rast prometa robe, ali i nastavak negativnog cenovnog trenda kada su u pitanju svi primarni poljoprivredni proizvodi. Na tržištu kukuruza tokom ove nedelje ne beležimo veću aktivnost učesnika. Početkom nedelje tražnja je bila slaba i usmerena na vlažniji kukuruz. Sredinom i krajem nedelje ponuda kukuruza je bila veća u odnosu na tražnju, koja je bila slaba i na niskom cenovnom nivou. Kukuruzom se tokom ove nedelje trgovalo u cenovnom rasponu od 16,70 do 17,50 dinara za kilogram bez PDV-a. Najveći udeo u ovonedeljnom obimu trgovanja zauzima pšenica, koja čini 42% ukupnog prometa. Početkom nedelje beležimo slabu ponudu pšenice, da bi se sredinom i krajem nedelje uočila veća aktivnost na strani ponude. Pšenicom se trgovalo u cenovnom rasponu od 19,50 do 20,50 dinara za kilogram bez PDV-a. I dalje, primetan silazni trend cene. Kada govorimo o tržištu soje, primetna je veća aktivnost u odnosu na prethodni period, budući da je sojino zrno u ovonedeljnom obimu prometa učestvovalo sa 27%. Berzanski ugovori za soju zaključeni su početkom nedelje, da bi krajem nedelje tražnja za sojinim zrnom izostala. Sojom se trgovalo u cenovnom rasponu od 49,50 do 50,30 dinara za kilogram bez PDV-a, a ponder cena iznosi 50,10 dinara za kilogram bez PDV-a.